Dobar dan, dobrodošli. Moje ime je Dragoslav Bošković, ja sam specijalista sportske medicine i radim u dispanzeru za sportsku medicinu u Čeiru. Oženjen sam, otac troje dece. Razlog da učestvujem u ovoj vašoj emisiji i uopšte da budem jedan od potencijalnih donora organa je nešto što mene kao čoveka koji se celog života bavi humanitarnim radom apsolutno u tom smeru opredeljuje. Pre desetak dana sam prisustvovao vašem sastanku, predavanju na medicinskom fakultetu koje je jako lepo i organizovano i mislim da je sa svih aspekata rasvetilo sve zablude i dileme kod onih koji su ih možda imali i učvrstilo moj stav i stav moje supruge da se pridružimo ovoj akciji. Mislim da je ovako nešto što vi radite ovom gradu apsolutno nedostajalo. Mislim da je akcija kaskala ranije baš iz tog razloga što nije bilo ovako aktivnog kontakta sa stanovništvom grada, sa raznim populacijama, nije bilo dovoljno objašnjenja, nije bilo dovoljno prisutnih ljudi koji bi na argumentovan način objasnili sve aspekte ove stvarno jedne divne i humanitarne akcije. Ja sam svestan da među ljudima postoje različite i razne zablude o tome da li donirati, zbog čega donirati ili ne svoje organe posle smrti. Neke stvari su vezane za neka medicinska dešavanja, utvrđivanja trenutka kad čovek umro i bojazni da će možda neko pre vremena, pre nego što su sve mogućnosti iscrpljene, da uzme vaše organe. Tako nešto je apsolutno nemoguće jer postoje čitavi timovi koji o tome vode račune i način na koji se utvrđuje takozvana moždana smrt. Ono što mene više interesuje, to je starosna granica do koje čovek može da donira svoje organe. I znam i jasno je da je to tako, da ta granica ne postoji, da deca mogu da doniraju organe, isto tako mogu ljudi i 80 godina da doniraju organe. Znači, granice nema, postoji samo dobra volja i želja da se uključimo u nešto i na vreme. I to bi bila neka moja poruka, da uradimo nešto za sebe na vreme, za svoju decu, jer se nikad ne zna kada, kome i pod kojim uslovima neki od organa može da zatreba. A na kraju, kad se radi o generaciji kojoj se ja približavam, znači u starosnom smislu, mislim da je to još jedan divan gest da na kraju svog radnog veka, pa i na kraju svog biološkog veka, učinimo nešto za sebe i za svoje bližnje.